Ovo je slika koju su Staropazovčani tokom proteklog vikenda zatekli u samom centru. Ovaj zimzeleni četinar koji je 7 decenija ulepšavao sam centar Stare Pazove, posečen je i za sada nepoznatih razloga. Iako će se na prvi mah pomisliti da je seča evropske tise izvršena u okviru redovnog prolećnog uređenja centra ili radova na izgradnji toplovoda, radi se prema rečima nadležnih o nelegalnoj seči. Stari i Staropazovčani osuđuju ovaj čin. Pa se seća kako je bilo to drvo, pa to treba kazniti ako se sazna. To je za neverovati da se u centru Pazove može tako nešto desiti. Mi težimo da budemo grad, a svi veliki gradovi se diče stoletnim stablima. Stvarno nemam komentara. Šta reći? Ko to radi? Ovaj slučaj u nadležnosti je Staropazovačkog javno-komunalnog preduzeća Čistoća, koje je protiv nepoznatih lica podnelo krivičnu prijavu. Urađen je uviđaj, policija na terenu, ponovo podvlačim da je drvo neprocenjive vrednosti, da je bio ukras i simbol Stare Pazove, a poruka svima da kogod bude sekao bilo kakvo drvo i sve ostalo da neće proći nekažnjeno i mi ćemo u saradnji sa komunalnom inspekcijom biti non stop na terenu. S obzirom da je ovaj deo centra pokriven video nadzorom, očekuje se da počinilac bude priveden u što kraćem roku i adekvatno kažnjen.